sam, takva sam, ne diraj. Vidića, pozdravite. Apsolutno me ne interesuje. Šta god da kaže. Znam da me potom ne voli i to je to. Pevačica Stoja Novaković izrazila je želju da nakon Marije Šerifović i ona održi koncert u Narodnom pozorištu. Ja sam se malo zezala po tom pitanju, nek mi je oproste svi, ali koncert sad još uvijek ne planiram. Planiram da uradim još dosta, dosta kvalitetnih pesama. Njen hit Bela ciganka redovno pevaju u muzičkim takmičenjima, a i koleginice su ga uvrstile u svoj repertoar. Dosta je bilo kolega, po znacima navoda, koji su komentarisali kako to više ne mogu da slušaju i zašto mlade devojke pevaju non stop tu pesmu Bela ciganka, zar ne postoji drugih pesama i tako dalje. Ali eto, neko ko voli, ako je atmosferu diže i ako je pesma onako kakva jeste, uopšte pesma nije naivna, nije to pesmica, nego je smetina, izpevavanje uopšte je komplikovana. Sve ko je shvati, shvati će. Stoja se odavno ostvarila u ulozi majke i bake, pa iskoristila priliku da čestite rođenje sina Jakova koleginici Seki Aleksić, sa kojom je u desetogodišnjem sukobu. Pa naravno, ovim putem sve najlepše i želim da su svi živi i zdravi i da prosto tek će sad shvatiti neke stvari kroz život kad postala majka, koliko se u principu deca vole i šta sve za decu mora čovjek da trpi. To kažem i privatno, a i poslovno kao koleginica, a i kao eto neka žena iz naroda. Uskoro planira da izda novi singl pod imenom Ko preživi neka priča, a možda je upravo njena čestitka Seki put ka pomirenju dveju folk pevačica.